Pretpostavljam da tandem Mila i Saška živi i dalje, da se čujete. I da li spremate nešto novo? Mila završava ovo o pirotskim kafanama. Da li razmenjujete neke ideje? Nemojte da stanete. Pa, Mila radi, ona svoj posao radi predano, tako da koliko sam čula od nje pre neki dan je i prošao projekat kod Ministarstva kulture, tako da će ona, ima ona i vremena i da se bavi naučno-istraživačkim i istorijskim radom. Ja sam video da često pratiš naš portal. Da li koristiš to kao izvor informacija iz svog rada? Vaš portal pratim. Znači, što se tiče dešavanja u Pirotu i uopšte iz oblasti kulturi i samom gradu, pratim vaš portal. Jer drugih, da kažem, mogućnosti nemam. Ono što je na društvenim mrežama pogledam. Dom kulture ne bio aktivan na Facebooku. Narodnu biblioteku pratim. Pratim i ovaj arhiv. Oni su dosta aktivni na društvenim mrežama. Ostale, da kažem, vesti ne ulivaju mi, da kažem, neko pristojno obaveštenje o dešavanjima u gradu. Tako da, baš tu portalom za nekako ne zaista ga pratim. Opravdavamo poverenje tvoje? Pa, opravdava. Znate kako, novinar treba da bude i nezavisan i istraživač. Znači, vesti ne mogu da dolaze u kancelariju, nego novinar treba da ide po vesti. Tako da mi se dopada što, znači, pratite dešavanja, što ste uporni i što dajete odgovore na postavljena pitanja i zadatke svoje. Saška, kako ste preživjeli za kraj, moram da te pitam, izgledaš fino, zdravo, kako ste preživjeli koronu, kako ste se borili? U početku je bila panika, znači kod samih Švajcaraca je zavladala panika, tako da su tog prvog vikenda kada je proglašeno vanredno stanje, da su maltene opraznili prodavnice, prašna nije bilo, kvasa. Međutim, vrlo brzo su se stabilizovali, videli su da je to sasvim jedno normalno vanredno stanje. Nije znači kao kod nas da su ljudi bili zatvoreni. Znači, moglo je da se šeta slobodno, moglo je da se ode do prodavnice. Prodavnice su bile snabdevene. Onaj ko je morao da radi, radio je. Ko je mogao da radi od kuće, on je radio od kuće, deca, škole, fakulteti, znači sve je od kuće radilo. Vreme je bilo prijatno, tako da smo mi koristili svako dobro vreme koje se dešavalo, znači, u toku vikenda, da prošetamo kroz šumu. Nije bilo nikakvih ograničenja, zabrana, čisto je se delovalo na savest samih ljudi. Švajcarci su izuzetno savesni ljudi, brižljivi, pažljivi, slušaju i vode računa o sebi i drugima. Ako je trebalo birati neku zemlju gde otići, ti si izabrala pravu. Švajcarska je zemlja u kojoj je sve na svom mestu, tako da kad budeš došla u Pirot, mnoge stvari će ti smetati, ali morat ćemo da vas slušamo, vas koji ste na polju, da nam ponekada date i neki savet. Pa, znate, imamo nostalgiju, znači zamišljam sva ta neka dešavanja u Pirotu sve dok ne dođem do tunela. Kada prođem tunel, onda se razočaram. Mislim da nisam ništa propustila što se tiče dešavanja u gradu. Da. Saška, evo prilike na kraju da pošalješ pozdrave. Kome želiš, samo izvoli. Naravno, pozdravljam vas u radiju, pozdravljam svoje bivše kolege u muzeju, svoje bivše kolege u biblioteci, arhivu, znači iz oblasti kulture, svoju porodicu i sve prijatelje i poznanike iz Pirota.